Mlečni put. U vreme kada je živao pri Prigi, nije bilo na nebu ni staza ni drumova. Zvezde su tada bile veoma mlade i sjajne i bilo im je veoma dosadno, jer nije bilo puta kojem bi mogle doći jedna drugoj u posetu, da zaigraju u dugim tamnim noćima. Tako je to bilo dok se nije pojavio Mlečni put. A evo kako je Mlečni put nastao. Ljudi na zemlji su bili srećni. Često su pevali i igrali pored vatre na kojoj se pekla divljač. Na sve strane su prolazili putevi, dobro utabani nogama prijatelja. Pri Prigi je živeo na dugačkom peščanom sprudu na ušću reke Pain. Bio je pevač i igrač. Kada bi se u tami začuli zvuci rogova, a njegovi saplemenici počeli da šaraju tela osveštanom glinom, pri Prigi bi počeo da peva i igra. Zbog toga su ga svi voleli i on je bio ponosan i srećan zbog toga. Jednog jutra, kada se leteće lisice vratiše iz lova i utiša huk njihove međusobne svađe, uze pri Prigi svoje koplje i krenu ka obližnjem šumarku u nadi da će nešto uloviti. Te noći je trebalo da bude veliko slavlje, pa se okupiše mnoga plemena. Muškarci će lupati kopljima i igrati uz muziku pri Prigija, tapšati rukama po kolenima i petama udarati ritam. Svima će biti lepo i veselo zbog njegove pesme. Ali za slavlje treba spremiti i jelo, a pri Prigi je bio i veoma vešt lovac. U cik zore, dok su leteće lisice još visile na drveću poput crnih ogrozda, pri Prigi se nečujno prišunja ogromnom drvetu na kome spavahu najjače i najveće lisice. U tom drvetu se krila velika snaga i moć. Pri Prigi se spremi za napad. Koraknu unazad pa zabaci koplje naviše. U tom se začu strašan zvižduk velikog broja krila. Zaljulja se i zahuči drveće ko usred oluje, a još jači beše pisak pobesnelog jata. Jurnuše lisice sa vrhova drveća, pa se poput duhova zapletoše u grane. Spustiše se do Priprigija, te ga ščepaše i povukoše nagore. Kad probiše zelenu zavesu lišća, jurnuše u nebo ostavljajući za sobom crne tragove krila. Kada su ljudi iz Priprigijevog plemena začuli zvižduk i udaranje krila, istrčaše iz svojih koliba te videše kako leteće lisice odnose Priprigije. Probudiše se i ljudi iz drugih plemena što dođoše na slavlje, pa i oni videše kako Priprigi preleće nebom kao zvezda. On leteše tako brzo da je iza njega ostajao trag. Kad prestade da se čuje lepet krila i nestade trag sa neba, začuše ljudi pri Prigijev glas što dopiraše odnekud daleko iz najdalje zvezde. To se on svojom pesmom opraštao od plemena. Bila je to posljednja pri Prigijeva pesma. I svima bi jasno da tamo, na nebu, on više nikada neće zapevati. Dok su ga slušali, u mašti ljudi rađao se novi ples. Na jednom počeše svi da poskakuju, mašu rukama i klimaju glavom, te zapevaše oproštajnu pesmu pri Prigija, onako kao što ju je on pevao. Te noći svi su je pevali i igrali novu igru uz posljednju pesmu pri Prigija. Od svih igara ova beše najlepša, a od svih pesama posljednja pesma pri Prigija beše najsvečanija. Ljudi su igrali i pevali gledajući nagore i na jednom ugledaše kako se na nebu pojavi Mlečni put. A ranije ga tamo nije bilo.